Dobar dan dragi gledoci, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta, samo ovoga puta započinjemo novi serijal koji se zove Aylim. I ovo je nešto nalik Skyblock survivalu, zato što dosta vas mi je predložilo to da igram, mada ja nisam teo to, teo sam nešto originalno i evo. Imam razne zadatke koje treba da ispunim. I počinjem evo na ovom ostrovu, tamo jedno vidi se u daljini ono ostrovo i tamo se vidi još jedno ostrovo, mada dotle ćemo doći vremenom, a sada samo da proverim nešto. Mislim da je evo ovo i eto. I još jedno, dobro, easy je, dobro, ne, i dalje ćemo ovako da igramo. A sad da vidimo, evo, počinjemo ovdje, imamo ovdje za početak neke materijale i da, još jednu stvar sam htio da kažem, nova tekstura, to je tačnije verzija, nova verzija teksture je, može da se downloaduje, u deskripciji će biti link. A sada, ajde da vidimo šta ćemo da uradimo, ajde provamo da dobijemo neke seminke odavde. Tačnije, neka semena. To mi daj. Tako, dobro. Nema ništa. Dobili smo. Dobro, da stavimo to ovdje. Da ništa ne izgubimo, to ćemo sve da držimo u ovom kovčegu. Sad da vidim. Da, isto ova mapa će da bude u deskripciji za download. Ako će da skinete. Sada ćemo da započnemo ono, tipičan survival. Gdje skupljamo sve materijale potrebne i tako, ali ja mislim da bi trebalo, ajde ovo ćemo da uradimo za svaki slučaj, da ovaj bedrock, spawn point, tako, pošto nisam siguran gdje će da me stvori ako umrem, ako slučajno padnem dole ili tako nešto. Za svaki slučaj to mogu da uradim, stanem tu i svaki put kad budem pao ili tako se nešto desilo, stvorit ću se ovdje. Sada, dobro, da vidimo, možemo da posadimo ovo drvo. Ajde. I možemo da napravimo generator kaldrme. A gdje ćemo da posadimo drvo? Možemo da posadimo drvo ovdje, skroz ovamo. Samo da vidim kako ćemo da napravimo ovo. Daj mi tu baklju. Ne postavim ovdje. Da vidim koliko je to ostrovo u stvari duboko, dva bloka samo. Dva bloka, znači ispod ovoga je provali, ispod toga nema ništa. Onda, kako ćemo to da napravimo? Ovdje ćemo da stavimo... ovdje ćemo vodu da stavimo. Samo da vidim... Dobre, to sam hteo. Ajde da ne bi izgubio ovaj blok zemlje, to, tako. Dobre, da prospemo lavu s ove strane. Tako, eto. Tako, sad će to da pada do beskonačnosti, ali dobro. Jedna stvar sam se zeznuo, zato što generator kaldrme... džaba mi kada nemam pijuk. Ali dobro, nemam veze. Imamo kosku. Možemo da nateramo ovo drvo da brže poraste. Ajde. Ja se nadam da će uspeti. Neće. Pa, ništa. Sad jedino da sačekam. Da vidimo šta još imamo ovdje. Imamo jabuku. Dobro, cvet, ništa od ovoga mi nije potrebno. Pa ništa, jedino što mogu da sačekam da mi poraste drvo, što može da potraje 100 godina. Ali, sad ću da... da ne bi čekao ovako ko debil, aj ne mogu da idem na ono tamo ostrovo, nemam čime... Ja ću sad ovdje da stavim pauzu, pa kad poraste drvo, onda ću da opet započnem snimak. Ajde. I evo ga, drvo je poraslo. Sad možemo da nastavimo. Dobro.
Moram da pazim da mi ne padne ni jedan ni jedan komadić stabla da mi ne padne dole. Zato što mi je svaki komadić potreban. E, tako. Ovo, eto. Sad, ajde odmah da spakujem ovo. I moram da pokušam da dobijem barem jednu mladicu. Da bi mogao opet da posadim drvo. Barem jedna mi je dovoljna. To je to. To je to. Ajde sada da uradim ovo. Znači, jedan. Napravimo ovo. Onda to ćemo postavimo... Gde ćemo postavimo? Nisam siguran da li kovčeg može da se zapali. Za svaki slučaj, ja bih uradio ovo. Samo da vidim... dobro, ovdje bi mogu da iskopam. Tako. I ovdje bi mogu da iskopam jednom. Tako. I ja bih prebacio kovčeg... kovčeg bi prebacio ovde. Stavit ću ovde i ovo. Ne, tačno je, daj mi sve ovo. Tako. Dobro. Doh, sam malo, mislio sam da će padne. Dobro je. Sve da ubacimo ovde. I sad ćemo da napravimo... Što je ovo? Već zalazi sunce, izlazi mesec. Dobro. To je bio jedan dan. Ali mislim da nisam počeo od samog jutra. Ali nema veze. Šta sam teo? Ajde da napravim pijuk. Znači, od ovoga ću napravim ovo. I potrebno mi je još jedno. Da bih mogao ovo. I ovaj pijuk ćemo maksimalno da koristimo. Da vidim kako ćemo da se pozicioniramo. Ovde. Ovde može na ovo mesto. I ja bih posadio još jedno drvo. Jao, ne. Šta je to? Ajde razbijemo sve ovo. Da vidimo da ćemo dobijemo još jednu. Nećemo, ne veze. Ja bih posadio ovo drvo. I onda... Da postavim ovo ovdje i ja se nadam da će ovo da radi kako treba to. To mi kaži. E, tako. Da sada vratim sve ovo, kofa najbitnija. Mislim, i drvo mi je najbitnije, do duše. Sada, samo da vidim koliko imam, imam dve, imam još ovo. Mislim da drvo čak i neće biti toliko potrebno. Mislim da ću moći dovoljno kaldrme da iskopam da dođem i do onog tamo i do onog tamo ostrva. Ima još jedno ostrvo, ali do tog tek treba da dođemo i nismo još spremni za to ostrvo. Prvo da savladamo ova prva, koja su nam u vidnom polju. Ne, pu. E, sada. Ne znam da li da pauziram i ovdje pa da iskopam ovo. Ajde, to ću da uradim. Sad ću da zaustavim snimak pa ću da kopam. Ovo da iskopam maksimalno da potrošim moj pijuk i kad potrošim moj pijuk onda ću da opet pokrenem. Ajde. E, evo ga. Iskopao sam sada, potrošio sam kameni. Dobio sam 52 komada. I sad možemo da napravimo i drveni. Evo, već je svanulo. Ajmo. Što sam ja rekao? Drveni kameni sam htio da kažem. Nema veze. Znate šta sam mislio. To je to. Sad imam i kameni. Mogao bih da pokušam. Mogao bih da uradim ovo. Ovo. Da napravim pećnicu. I da... da mogu da stavim